Treba nas u Guči da vidimo zašto je to svet poludeo za Gučom. Došao sam jako mali ovde, završio kao jako veliki. Mojim dragim prijateljima kažem, nikakve razlike nema između karnevala u Riju i onoga što se dešava u maloj varošici Guči. Televiziju Happy od orkestra Bake Bakića pod upravom Ekrema Imutovića. Vranje, pozdrav! Za Happy televiziju Gorica Šegović.